C3 je treća generacija Chevroletove Corvette koja se proizvodila od kraja 1967. godine za modelsku godinu 1968. kad sam se ja rodio do 1982. godine. Filip i ja se vozimo u Stingray primerku iz 1973. godine koji je kasnije prošao niz modifikacija. Ali Filipe, možda bi bilo bolje da krenemo od onoga šta je ovaj auto bio kada je izašao iz fabrike. Pa to je, znači, small block, mali blok takozvani od 5,7 litara, manuelni menjač, V8 motor sa pojačanom verzijom L82, kao što si pomenuo, koja ima fabrički neki 255 konjskih snaga. Pri tome obrtni moment je bio 386 masivnih newton-metara, što se i dobro čuje, a ubrzanje od 0 do 60 milja do stotke niko nije merio, je kontroverzno. Ima dve zvanične brojke koje su... Tako, 6,7 ili 7,2 sekunde u fabričkoj varijanti. Tačnije, zavisi kome verujete. Jedno je izmerio uticajni magazin Car and Driver, a drugi takođe uticajni magazin Road and Track. Oblik treće generacije Corvette proizašao iz koncepta Mako Shark, koji je dizajnirao Larry Shinoda. Iako je lansiranje treće generacije i njeno otkrivanje javnosti držano u najvećoj mogućoj tajnosti, desio se jedan gaf zbog koga je neko u Detroitu verovatno završio pod katranom i perjem. Naime, samo nekoliko nedelja pre zvanične promocije, zahvaljujući nekom ranije dogovorenom ugovoru, proizvođač igračaka Mattel u svojoj ediciji Hot Wheels predstavio je i pustio u prodavnice, pogađate šta, Chevrolet Corvettu treće generacije, onu ovako malecnu. Baš ove 1973. godine Chevrolet odlučuje da Corvettu prekvalifikuje iz muscle car vozila u jedan lep touring sportski automobil. Kako su to odradili? Pa tu su ubačeni brojni dodaci. Prvi put ja mislim da je ubačena stereo radio. Što se tiče sigurnosti, kolapsibilni, recimo, osovina volana prilikom sudara. Imamo prednji branik, onaj 5 mile impact branik, koji je zbog toga praktično postao plastični umesto hromiran. Sledeće godine već i zadnji, došao je zakon sigurnosni. Takođe u Chevroletu su se hvalili, mada se ja ne bih hvalio da sam na njihovom mestu, da su uveli radijalne gume. Zašto je to bitno? Pa bitno je zbog toga što je nekoliko godina unazad Corvetta imala tu privilegiju da proizvođači pneumatika prave pneumatike specijalno za ovaj model. Što se tiče enterijera, nema više fiber optike i 67. ali ima astroventilacija, pa da pojasnimo te pojmove. Pa praktično astroventilacija je jedan sistem koji omogućava stalni protok vazduha, to je sve vakumski kontrolisano, što je fascinantno za ono vreme, i prolazi kroz kabinu, izlazi nazad nove rešetke na haubi. Pa evo recimo ono što je interesantno je da ovaj auto fabrički opremljen sa mnogim stvarima koje i najmodernija kola današnjice imaju. A to su recimo ako zaboravite ključ u bravi, otvorite vrata, oglasit će se alarm. Ako niste vezali pojas, oglasit će se alarm. Ako ostavite vrata otvorena, pogodim, oglasit će se alarm. Oglasit će se alarm. Čak ima i dva senzora. Jedan je za otvorena vrata, a drugi je za jam. Znači, ako su zatvorio si ih, ali nisi baš najbolje. Čak je izašao i alarm koji je mehanički praktično. Ja ću još dodati da su postojali fiberoptički kablovi koji su omogućavali tokom vožnje vidite da li radi prednja svetlosna grupa i od 73. godine to jednostavno je ispačeno i tačka. Chevrolet Corvette C3 se itekako vezuje za nasine astronaute. Uz malu finansijsku podršku i blagoslov GM-a, svaki nasin astronaut mogao je da lizinguje bilo kog Chevroleta, uglavnom su uzimali Corvette, za $1. Ovaj automobil prošao je kako restauraciju, tako i jedan pa žešći custom zahvat kada je reč o motoru. Motor je original. Znači, ovo je number matching car, kako Amerikanci vole kažu, gde je znači originalan motor vezan za originalni broj šasije. I to je jedino što je ostalo od motora, praktično blok motora. Sve ostalo je urađeno i dosta je
dobar tuning je urađen. Ja nisam merio koja je to konjska snaga u pitanju, ali auto jako dobro ide, mnogo bolje od fabričkog. Blok je razbušen blago, tako da sad ima tačno 5,8 litara. Apsolutno ceo set kvačila, korpa lamela, drug lager, olakšani zamajac, zatim kardan, diferencijal. Celokupan prenos je urađen tako da podnese novu snagu motora, uključujući menjač petostepeni Tremec Silver Sport, koji je u principu rađen za hot rodove. Jako mu pomaže peta brzina i pri vožnji, i pri ekonomičnosti i svemu. Kakav je doživljaj vožnje? Pa evo, koliko si mogao da osjetiš, to je malo bučno, ali ovo je sirova snaga, atmosferac 5,8 litara. Znači, osjećaj vožnje, ono jako dobro poteže, jako brzo ide, ali ono što je važno je da vi imate tu snagu na raspolaganju stalno. Znači, evo, dao sam primjer, idemo 30 na sat uzbrdicom, u trećoj brzini dovoljno samo da dodate gas. Ništa drugo nema, niža šaltanje, apsolutno ne. On sve to izvlače. Evo vidite kako. Znači, ne vidimo, ali čujete! Neki kažu da je poboljšavanje performansi klasičnog automobila kao tetoviranje. Zapravo, nikad ne znaš gde je kraj. Ima li kraja ovde? Nikad nema kraja, ali je bitno da je auto uvek spreman za vožnju, da nikada ne ostavite nešto nedovršeno što ste započeli. Dakle, konkretno na ovom automobilu ima planova za poboljšanje, ali to je čista želja i volja mene, kao i verovatno većine ljubitelja ovakvih automobila koji nikad neće se zaustaviti na tome. Nek će uvek tražiti nešto novo i neki nov razlog da rade na njemu i da uživaju kako u vožnji, tako i tim novim poboljšanjima koje naprave.